Dobroveče, Art Fantazija, ovoga puta malo usporenijim tempom nego prošlog izdanja emisije, kada smo imali brojne manifestacije. Ne znači što ću večeras razgovarati sa mladim umetnikom, baletskim koreografom, igračem i čovekom od kreacije, Aleksandrom Ilićem, Saša Ilić, koga znamo dugo već. Ne znači da ovaj april stvarno ulazi u onu veliku završnicu, a u maju tek nam predstoje mnogobrojni muzički događaj. Sve ćemo to nadoknaditi za sve vas koji nas večeras gledate. Sledećeg utorka nadajmo se da ćemo imati prilike da vidimo i ono što se u ovom trenutku dešava u Kolačevoj zadužbini. Dakle, kada mi pravimo tu jednu veliku priču o Nikoli Mijailoviću i njegovim studentima. Prvo dobroveče, dakle, dragom gostu Aleksandru Saši Ilić. Dobroveče, Aleksandri. Dobroveče. Evo nas posle nekog dužeg perioda čekanja da se stvarno ta karijera napuni nekim podacima. Čini mi se da neki naši susreti ili praćenja su bili u onom tvom zaletu. Bila sam veoma iznenađena kako si se izdvojio od generacije tvojih kolega, članova ansambla baleta Narodnog pozorišta, gde si uvek, kad bismo svi ovde sedeli ili pričali, videla se ta strast i želja da doprineseš još. Koreografije, studije u inostranstvu, sada udruženja nova, časopisi. Jesi to stvarno želeo da se razgranaš toliko? Znači, igrati nije bila dovoljna. A mogo si u tome da ostaneš? Ja mislim da na prvo mjesto je ta neka inspiracija koja mene pokreće i ta ambicija. Mm-hmm. Odnosno, konstantno izrađenje i rad na sebi je doprinelo da se ostvarim u nekoliko smerova. Naravno da je prvobitno moja profesija igra, odnosno umetnička igra na sceni, a vrlo brzo sam ušao i koreografski svet jer sam smatrao da ta moja komunikacija uopšte i sa scenom i sa publikom možda bolje može da napravi tu neku konekciju kroz koreografiju i rad sa ljudima. Ono što je evo na kraju, što je počelo na kraju, znači zadnji moj projekat koji je krenuo od januara meseca ove godine, to je rad na publikaciji za umetničku igru Step Art. Ušli smo sa idejom da bez nekih većih financija da radimo i da prosto obaveštavamo našu javnost o najvažnijim umetničkim dešavanjima u Srbiji. Mislim da je dobra ta neka, što bismo rekli, vrlo sveža, jednostavna forma oglašavanja. Bitno nam je da imamo nešto što je brzo, što može da priđe slušaocu, gledaocu, da informišeš. Yes. Slažem se sa tim. Mi smo također razmišljali o samom dizajnu i formi te publikacije da nije robustna u smislu da može da se ponese i u gradski prevoz i u nekoj pauzi, da se stavi u džep i da se pročita opet, da ima jednu, da tako kažem, teorijsku i opširnu vrednost na neki način same igre i dešavanja kod nas. Kratko, jednostavno, ali ono što je najvažnije, mi ćemo naravno taj časopis još malo i prikazivati i popularisati za sve one koji žele da ti se pridruže, jer znam da to sam radiš sa svojim kolegama, da si začetnik mnogih stvari koje ćemo večeras otvarati. Možda ne bi bilo loše kad neko ovako nas sluša koliko smo oduševljeni, zašto razgovaramo, da pustimo jedan insert koji bi možda gledaocima dao taj naš, što bismo rekli, večerašnji ton ovom razgovoru. Potpuno se slažem. Nešto je ostalo nedovršeno, a to je kad je gospođa Teodora Sujić bila ovde i njen ili vaš zajednički projekat Praznik ljubavi, to je dobra konekcija za ovu emisiju. Tako je, tako je. Mislim, možemo da pustimo, dakle, Praznik ljubavi kao početak? Sa radošću bih voleo da vidimo to. Pa ćemo onda prokomentarisati, dakle, Aleksandar Saša Ilić će govoriti večeras o tome zašto, kako i šta sve za njega igra znači. Thank you.
praznik ljubavi jeste 30. april i jeste stvarno onako pred sve ove praznike nosi. Tebe krasi jedna dobra ljudska osobina, to smo čuli, sve kolege kažu Saša je dobar čovek. Šta to znači kada prenosiš u svim ovim baletima? Vidim čak i po temama. Ajde malo otkri nam se koliko možeš. Pa, hajde, sigurno je to dublje nego što je samo koreografija. Prvo zahvaljujem se na ovom zaista božanstvenom uvodu. Možemo da stavimo to recimo u dve teme. Prvo da objasnim tu svoju komunikaciju sa svojim kolegama, a onda da pojasnim malo i praznik ljubavi kako je nastao. Promocija igre kroz koreografiju nije bila prvobitno zamišljena da se ja promovišem kao koreograf, naravno negde jeste da svoje ideje promovišem kroz svoje projekte i svoje predstave, ali meni je bila prvobitna ideja da promovišem svoje kolege kao igrače, da iskoristim njihov potencijal i da ih prikažem možda u nekom drugom svetlu, na način na koji oni ne mogu da se pokažu u svom domenu u klasičnom baletu, što je scena Narodnog pozorišta. To je naravno bilo i pokretanje profesionalnog udruženja sa svojim kolegama da stavimo taj jedan, da tako kažem, znak na samu profesionalnost, odnosno na našu profesiju i da promovišemo kolege, a uvek tu prvobitno stavljam mlade ljude koji dolaze u pozorište, jer mislim da nemaju dovoljno prilike, prvo zato što su posvećeni toliko svom poslu i nemaju vremena da se bave ovim drugim propratnim stvarima kao što je njihova lična promocija. U tom smislu mislim da profesionalno udruženje Baleta Srbije to dobro radi, a osnivanjem, odnosno pokretanjem inicijativom nagrade Terpsihora, mislim da smo tu i pokriveni jednim onako nagradom za jedan doprinos u toku jedne sezone. Ja sam otvoren što se tiče komunikacije sa svojim kolegama i mislim da je to što oni poštuju, nema nekih skrivenih interesa. Interes je jedini da se umetnost pokaže kvalitetno i da se njihovi kvaliteti pokažu u pravom smislu. E sada, sa druge strane, praznik ljubavi i nastanak te predstave je potpuno jedna slučajnost, tako slučajnosti postoje u životu. Moj susret je prvo bio sa knjigom gospođe Teodore Suvić Kapsela Bursa Pastoris, koju sam upravo video i o kojoj sam prve informacije saznao u vašoj emisiji. I tu je nastala ta naša prva saradnja, rad na libretu samog baleta i na kraju predstavom Praznik ljubavi koja je gostovala u Kini. Doživjela je zaista jedan lep uspeh od samog početka pa do kraja, kao što sam naziv govori o predstavi, tako se ljudi i osjećaju sami u njoj. I tu je jednostavno ta jedna iskrena emocija samih igrača koji su pristupili toj predstavi. Ono oko dobar čovek, ja sam htela u stvari da povežemo, znaš i sam, ponekad i delo bolje od čoveka, je li tako? Tako ne je. Moramo uvek da sudimo preko dela kako je, međutim ti si se nekako spojio sa time. Tebe kada čovek upozna, kada priča o baletu, o koreografijama, tako dalje, tu se osjeća jedan sklad, jedna harmonija, ti ne praviš nikakvu pauzu između toga, ja sam sad umetnik, a sad sam iza toga. Čini mi se da si dosta realno stojiš, malo drugačije imaš taj psihološki odnos, je li tako, nego... Pa ne bih želeo sada da zvuči nešto kao klasičan kliše, ali... Što se desilo? Neko je uticao na to, je li tako? Što se tiče moje povezanosti sa mojom profesijom, ja nemam odvojeno svog privatnog života, odnosno svog života od svoje profesije. Ja živim svoju profesiju. To sam uvek govorio i kao igrač, da igrač jednostavno nije profesija, to je izbor životni. Tako da nema tu nekog razmimoilaženja, da imam radno vreme do dva, pa ću posle toga da razmišljam o nekim sekundarnim stvarima. Ja konstantno razmišljam o onome o čemu radim i mislim da je to nešto što i ubija sa jedne strane, jer je to ta neka energija koja vas konstantno pokreće, da ne možete da stanete, a nekad se nađete u tim nekim ćorsokacima kad ne znate kako da izađete iz svega toga. Pogotovo u vremenima u kojima živimo i svi znamo da bismo razgovor mogli početi sasvim drugačije, to sve već znate, teško, nema se i tako dalje. Međutim, večera se fokusiramo samo na ono zašto i kako što pokreće umetnika. To školovanje u inostranstvu, jer doprinelo da se ovaj neki naš mentalitetski odnos, ti si Sremac, to često se priča o tom tvom nekom miru i da te stvarno niko ne može tu nešto mnogo izbaciti iz igre ili iz takta, ali čini mi se da je i engleska doprina, ne, druga engleska je u pitanju. Kako izgleda taj kontakt s njima?
Prvo bih napravio jedan mali uvod apliciranjem na konkurs Ministarstva za kulturu koji su zaista nesebično pomogli. Moj odlazak na magistarske studije konzervatorijum Laban u Londonu, da nije bilo naravno njih i ljudi koji su prepoznali moj talent i moju volju za usavršavanje, verovatno se ne bi desilo, možda bi se desilo na neki drugi način, ali ne u ovim okvirima i ovako kako sam ja zamislio. To što se stalno ponavlja da sam ja Sremac, ja mislim da se sve stvari i koje se komplikuju i ne komplikuju uvek mogu rešiti na najpovoljniji mogući način uz naravno realno odstupanje ljudi. Mislim da se jednostavno moj fokus ka razmišljanju o koreografiji i prostoru daleko promenio, što je naravno negde i normalno. Provesti godinu dana u jednoj sredini kao što je London je potpuno nešto neverovatno, što mi iskreno, koliko god da sam bio nostalgičan tokom života tamo, sada jako nedostaje, jer ta kreativnost koja je prisutna tamo kod ljudi je ono što možda kod pojedinaca kod nas fali. A to sam htjela da istaknem, zato što si se vratio nekako sa jednim svežim pristupom i organizaciji i poslu. Kada smo rekli da si ovdje mogao dobiti čak i neke pozicije što se tiče u Narodnom pozorištu, posle svih tih, evo sad i koreografije, znači tvoj iskorak iz ansambla kao igrača, pa tako mlad već, što bismo rekli, možeš čak i trupu da vodiš. Mislim da si pametno odlučio, to svi kažu, čini mi se što si ipak sačekao trenutak neki drugi pa da postaneš zamenik direktora baleta koji ti je nuđen. Tako je, slažem se sa tim. Mislim da ne treba da se ti lončići, da tako kažem, brkaju, da svako treba da se bavi poslom i da vodi posao u onome u čemu je najbolje. To je ono što uvek podvlačim, dakle profesionalnost na prvom mestu. I u trenutku kada su te neke pozicije meni predložene, to je nešto što nije jednostavno zadovoljavalo moju tu umetničku neku i kreativnu crtu, a to je znači da se isključivo bavim svojim poslom, odnosno koreografijom i kreacijama svojih projekata, a sa druge strane i vođenjem jedne publikacije, što isto smatram da je jedan vrlo kreativan i zahtevan posao i ostvarujem se i na taj način kroz to. Biće tu sigurno još mnogo toga. Da pustimo možda sada taj trenutak iz Engleske, to je taj rad koji je, jel tako, bio malo drugačiji, koji te sad otvara ka nekim tvojim novim vidicima. Ja kad sam gledala, tu se stvarno vidi iskorak od samo tog telesnog izražavanja, tu je sad dramski moment veoma jak. Pa to su te neke, da, to su neke odstupnice od klasično uređenog teatra, odnosno klasično postavljene koreografije u tradicionalnom teatru. Ne bih želao da mi niko zameri na nazivu tradicionalni teatar ili šta je tradicionalni teatar. Da, to bi sad već. Ali jednostavno pozicija koreografije, koreografisanja kamerom i pozicija koreografisanja prostora se promenio i to je ono na šta je moj mentor Toni Tačan najviše uticao tokom mog školovanja u Londonu i magistarskih studija, čime je završen, naravno, krunisano mojim magistarskim radom koji je isključivo bio za video rad kroz jedan performans. Možemo to da pogledamo jer taj rad je inače bio u selekciji za nekoliko najboljih radova koji su u toj godini rađeni na konzervatorijumu Laban. Čija kamera? Dakle, kompletna režija kamera su studenti sa MA koreografije, odnosno kursa za magistraturu koreografije. Radilo nas je troje u kolaboraciji, to su moje koleginice Shin iz Južne Koreje i Pritika iz Indije. Kako su te razumeli? Mislim, ne samo govoru, nego uopšte tvoja ideja, dobra komunikacija. Nas troje smo se uklopili iz jednog jedinog razloga, smo došli potpuno iz tri različitosti što se tiče same umetničke igre. Pritika iz Indije sa jednom, da tako kažem, folklornim jednim nastupom, njihovom igrom tradicionalnom. Shin koja je jedna potpuno onako savremena igračica i recimo ja koji dolazim iz nekog klasičnim baletskim obrazovanjem i to je taj spoj koji je, mislim, ja nažalost nemam njihove radove koji su dalje nastavljeni kroz tu našu saradnju, ali mislim da smo sa tim idejama i tim pristupom različitosti napravili dobre stvari. To je 3-4 minuta, je li tako? Čak manje? Mi smo konkretno večeras, publika može da vidi taj jedan rad od 2 minuta, mislim, da. Ali, mislim, radovi su išli, mi smo gradirali, najteže je u stvari napraviti rad koji traje 2 ili 3 minuta, a imati suštinu samog rada. Bilo je teško, a posle toga smo naravno napravili ekstenziju tih nekih radova, pa su radovi na kraju bili po 15 minuta. Da, evo, to je pravi uvod da još jedna informacija doprinese rasvetljavanju svega ovoga što pričamo večeras sa Aleksandrom Sašom Ilićem.
sorry. Your call cannot be completed as dialed. Please check the number and dial again, or call your operator to help you. Nije, mislim, bilo ni za tebe toliko novo na 2 minuta, 3 minuta koreografske minijature su tebe također pripremile za jedan takav iskorak. Kada sada imamo taj prostor koji gledamo, ne znamo odakle šta preda uzmemo. Međutim, nije to bilo tako lako. Intervjuisali ti, kada smo pravili intervjue na tvojim početcima, kada je to bio jedan ansambl, da čovjek može da se utopi, da uopšte nije lako. Moram da podvučem da individualnost u ansamblima baletskim ponekad se ne prepoznaje. Apelujemo uvek da brinete o umetnicima, da brinete o igračima. Jer vi ste tu u baletskom prostoru, svi treba da budete pod jedan i tako dalje. Međutim, vi niste svi pod jedan i ti si se lagano, lagano izdvajao. Kako su izgledali iskoraci da iz ansambla kreneš u koreografske minijature, ušte u koreografiju? Prvo bih se osvrnuo na početak ove teme. Individualnost je naravno zastupljena kod svakog umetnika onoliko koliko se svako od nas brine, naravno, i koliko želi na kraju krajeva. Ljudima, pojedinim umetnicima to i ne prija, zato što se nalaze na jednom nesigurnom tlu, da tako kažem, i onda to nije to. Moji početci koreografski u smislu su, da tako kažem, bili dečački, tad u to vreme je to bila jedna onako zanesenost koreografijom i jednostavno vas ta želja za pokazivanjem tera i gura vas da izađete pred publiku i pokazujete to što pokažete, to što vi mislite da je nešto dobro. Kasnije sa godinama, što je naravno i normalno, vi analizirate i svaki put se vraćate na prethodni rad, a svaki put sve teže, odnosno teže, svaki put jače ulazite u svoje projekte jer radite promišljeno, radite daleko više na tom temelju samog projekta i to je ono što je potrebno da, na primjer, i neko kaže da sam ja prerano ušao u koreografiju, neko kaže da je to pravo vreme, ja smatram da čovjek jednostavno mora da sazri kroz svaku svoju profesiju. Da tako kažemo. I zaplivao. Da tako kažemo i mislim da je to bila jednostavno i želja i sloboda tada u to vreme. Ogromna želja, da.
da tako kažem, platformi koreografskih minijatura koje nam je pružila mogućnost da se prikažemo. Mislim da je to odlična ideja za buduće, naravno, ljude koji žele da se istražuju u koreografskom smislu. Da je neophodno da izađe. Nisu baš svi imali dovoljno snage u toj generaciji ili tim vremenima. Znamo, Višnja Đorđić je više puta govorila koliko je teško uopšte održati to trajanje. Ti si sigurno se naslušao priča tvojih kolega koji su ti sigurno prenosili: Saša, teško je, pa vidiš šta smo mi sve trebali i tako dalje. Ali ti donosiš nešto potpuno novo. Vrlo si stabilan i realan i znaš kako je, ali ne odustaješ. Da li ti se čini da ćeš moći da premostiš te ipak neke, kako bismo rekli, i medijske probleme i popularizaciju uopšte toga što se dešava? Lisabonska priča je donela dosta, čini mi se, medijskog, kao i sad ovo što si uradio u Madlenijanumu. Da. Misli da te Madlenijanum zavoleo? Tamo im se dopadaš? Ne bih rekao sada da klasifikovao Narodno pozorište Madlenijanum. Ne kažem da te ne volio, ali ovamo si stvarno dobio prostor. Ja mislim da je, tako je, ja mislim da je ta energija koju ja nosim sa svojim timom, ako smem tako da kažem, igrača, ono što nama otvara vrata. Što se tiče same scene u Madlenijanum opere i teatru, mi smo tu imali fantastičnu komunikaciju od ispicijenta Drage Vesne do majstora svetla, šminkera, pa naravno i direktorke Branke, koja nam je pružila prvobitno šansu sa Praznikom ljubavi, a posle toga i sa Dva srpska baleta. I to je ta komunikacija koja je bila otvorena. Mislim da je to nešto pobedonosno što se tiče da li vas neko negde prihvati ili ne. Nije bilo nikakvih većih problema koji nisu bili premostivi. E sada, što se tiče ove druge strane priče, mislim da umetnik svaki je naravno izložen, otvoren, ne samo publici, nego uopšte i kritici i tako dalje. I teško je to nekad sagledati i prihvatiti, jer ste konstantno ste pod tim nekom, to nekom lupom viđen, kritike. Tako je. I ponekada je teško, zato što vam se i ne dopada to što neki ljudi kažu, ali morate to da prihvatite, jer je to, zapravo to je put vašeg sazrevanja i treba prihvatiti svaku kritiku, pogotovo kada se radi o projektima koji su naravno i podržani od javnih institucija, a samim tim i predstavljeni publici i širom auditorijumu. Neko kaže da stvarno možda će sad izgledati da te je bilo lako. Mislim, kad gledamo sad kako se dešavalo sve to, ali bili smo iznenađeni, stvarno, Lisabonska priča i Viva la Vida, ali tako, Maja Volk, Fado, sve je to u tom trenutku stvarno dala jednu snagu. Čini mi se da je ovo samo početak neki tvoj, kako bismo rekli, da kažeš, tek ćete da vidite šta ću da uradim. Pa naravno. Pa da, to je... Besmisleno bi sada bilo podvlačiti neku crtu i reći da su projekti koji su iza mene, odnosno baletske predstave, da su to neki moj vrhunac kreativni. Nije bilo uvek lako, ali ja mislim da sam osoba koja život prihvata lako i prihvatam zaista otvoreno svakodnevne situacije. To je ono što možda mene razlikuje od nekih drugih ljudi. Možda je bespredmetno, ali i teško, i možda nije tema ove emisije, u trenutku kada sam ja izgubio svog oca, ja sam vrlo brzo posle toga igrao svoju prvu solističku ulogu u Narodnom pozorištu, a to je zapravo bio taj pokretač da se premosti, recimo, neka teška situacija životna. Tako da se ja uvek okrećem svoje umetnosti i svoje profesiji, a to nije samo, naravno, koreografski moj rukopis, nego i pisanje moje poezije, koja je isto tako kulja negde u meni i izbija, i evo, nadam se da ćemo do kraja godine imati tu novu zbirku poezije. Ali tema jeste ove emisije i emocija, tako da je sasvim i normalno reći da su umetnici ponekad privilegovani ako u realnom životu nije sve onako kako žele, možda u tom svom virtualnom svetu mogu da podare večnost. Pa mogu da se složim sa tim, tako je, i mislim da mogu da pomognu čak da nekim drugim ljudima koji dolaze iz nekih drugih profesija, i jednostavno to je, da tako kažem, umetnost jeste zabava, ali jeste i hrana za dušu, tako da...
fado. Svi kažu, da li je moguće da se peva fado, a da postane nešto veselo, jednostavno i tako dalje. Fado kao metafora za blues. Dobro, američki, da. Onako dosta težak. Teško, da. Zašto je tebe privukla ta vrsta muzike? Jer sigurna sam da ti, kad evo ja pokušam u stvari da te što više otvorim, ti nisi neko ko želiš samo da napraviš predstavu, ti nama nešto šalješ. Ti nama nešto želiš da kažeš. To je preko pokreta. Ali satkan si od, apsolutno svaki delić to bitan. Što se tiče samog fada, ono što je mene izazvalo kao umetnika i koreografa, to je ta iskrena emocija koja izlazi iz te njihove muzike i iz tog teksta koji prati naravno svaku njihovu pesmu. Ja sam svakako, prvi moj susret sa fadom je bio tokom rada na prvoj predstavi Viva la Vida, a onda vrlo brzo posle toga, slušajući koncert Maje Volki, Beogradskih fadista, za mene je bilo potpuno nevrovatno da se ne uradi i jedan baletski performans sa njima. I to je bilo nešto što je jako lepo prihvaćeno i od same publike i igrača i Beogradskih fadista. Tu su se sastavili i sudarili su se različitosti te naše umetnosti. S jedne strane muzičari i baletski igrači koji su bili prisutni na sceni, a opet u nekoj, da tako kažem, nekoreografisanoj i opuštenosti tokom cele predstave, a samim tim publika je u jednom trenutku čak i mogla da siđe dole na sceni i da bude sastavni deo te predstave. Primetila sam da voliš da nas povežeš, kao što si nam dao da osetimo baletskog igrača među nama u Prazniku ljubavi. Tako Milica Bezmarović lagano šeta. Što se tiče organizacije same scene, ja volim da se igram sa tom vrstom, da nemamo tu jednostavnu rampu, da je ovde scena, ovde publika. Ja volim da se pomešaju ta osjećanja gledaoc i izvođač i da tu nema te neke granice. To je ono što mislim da je dobro i to je jednostavno nešto što prati moje predstave. Savremeno, vidim da si veoma svež u tom praćenju, je li tako, tog nekog trenda gde, sad, pošto smo sve vrijeme pokušavam da zadovoljim i onaj informativni deo, da kažemo šta se dešava, gde igraš i tako dalje, opet lepo je kad možemo da zastanemo pa da razmenimo misli o uopšte o baletu kod nas. Šta se sada može reći, ti pripadaš, znači, kojoj školi? Sada tebe možemo nazvati klasičnim baletskim igračem, tako baletskim umetnikom, je li tako, koji se bavi modernom igrom. Tako je, mislim da je prisutnija formulacija savremena igra. Savremena. Pogotovo sada pazimo na te izraze kada radimo na ovim tekstovima za publikaciju. Savremena igra, odnosno savremeno tumačenje, da tako kažem, pokreta je ta sloboda koja se dopušta u koreografiji, nešto sa čime ja mislim da dobro manipulišem. Ne znam. Pomenula sam u stvari, htjela sam da kažem koje su to škole. Kad kažemo Narodno pozorište, imamo neka gostovanja, ali tako, tu je Vasiljev sada. Vasiljev je trenutno u Narodnom pozorištu, predstava 29. aprila koja je izvedena na Svetski dan igre. Velika je stvar kada vam jedno ime poput Vladimira Vasiljeva jeste gost na jednoj tako važnoj svečanosti kao što je Svetski dan igre. Tokom tog dana, naravno, prethodile su manifestacije u Muzeju Narodnog pozorišta gde su nagrade dobili Jovan Veselinović Terpsihoru za 2013. godinu i specijalnu pohvalu Bitev Dance kompaniji, na čelu, naravno, sa njihovom direktorkom divnom Jelenom Kajgo. A uveče smo, naravno, dodelili još jednu nagradu, to je nagrada Radomir Vučić koja je ove godine pripala Bojani Žegarac. Mi ćemo za koji trenutak upravo pogledati taj prilog, dakle kako je to bilo pre podne u Narodnom pozorištu, kada je Jovan Veselinov isto jedan vrlo specifičan, autentičan umetnik, ličnost, ili tako na sceni, veoma zasluženo dobio tu nagradu. I onda se vraćamo da nam Aleksandra još malo pojasni, jer vidim da pored ovog umetničkog rada imaš i taj urednički deo, što se i vidi da dobro držiš step art, ili tako. Prilog sada o Jovanu Veselinovu. Žiri koji po pravilniku nagrade Terpsihora sastavlja nosilac priznanja za svaku godinu, sastavljen je iz najeminentnijih umetnika muzičko-scenske umetnosti, gospođa Milica Zajcev, teatrolog i baletski kritičar, koja dugi niz godina prati rad svakog baletskog umetnika na sceni, gospođa Tanja Bošković,
koja je svoj talenat posvetila daskama što život znači. Gospodin Miodrag Tabački, kostimograf i scenograf, za koga je umetnička igra sastavni deo profesionalnog stvaranja, i gospodin Đorđe Pavlović, dirigent, bez koga je nezamisliva i neodvojiva baletska umetnost, kao i nastup samih baletskih umetnika. Sada ću vam saopštiti odluku o specijalnoj pohvali. Ove godine posebno i vanserijsko priznanje, specijalna pohvala, jednoglasno je dodeljena odlukom žirija Vitef Dance Kompanije. Veliko mi je zaista zadovoljstvo kada smo u prilici da se taj neki naš trud u ovim teškim vremenima prepozna, pa još i nagrade i na ovako lep način. Naravno, meni je najveće zadovoljstvo upravo vezano za same igrače, naravno i za naše saradnike koreografe, ali mislim da Internet kompanija počiva na mladosti, entuzijazmu i velikom talentu samih izvođača koji imamo priliku da vidimo na sceni. Već smo ovo je jedna u nizu nagrada koje smo dobili u proteklih možda godinu dve, tako da ja se nadam da je ovo jedan dodatni podstrek igračima da nastave u ovom pravcu u kome smo krenuli, a mi ćemo im dati tome punu podršku. Hvala vam najljepše. Pozivam gospodina Nikolu Tomaševića, verujem da kolege žele da čuje što imate da kažete ispred kompanije. Dobar dan svima, prvo bih samo hteo da se zahvalim ime igrača Vitef Dance kompanije na ovoj pohvali koju smo dobili i eto znači nam. Hvala. Želim da ti ona bude ne samo zadovoljstvo što će biti, nego i podstrek za dalje rad. Nadam se. Svim kolegama koji su došli ovde, čestitam Vitef Dance kompaniji na ovoj pohvali i pozvao sve večeras na predstavu Don Kihot koju ćemo izvesti za Međunarodni dan igre. Da ne dužim puno da ne pričam, volio bih više da vam odigram večeras šta mislim. Hvala vam puno svima. Moram priznati da smo se jako lepo uklopili što si ti večeras ovde, jer smo sa mladim koreografom, u stvari mi, dali doprinos prazniku igre. Ja mislim da to je isto Zahvaljujem jedan deo. Se, pa da. Tako, jedan jest, deo da. Cele te priče, ne moramo biti striktno vezani samo za nekom osvrtu nekih velikih karijera, ti si još uvek u nekom traganju za svoju priču. Međutim, to traganje je jako zanimljivo kod tebe. Sigurna sam da dosta čitaš. Tako dosta je. Slušaš muzike. Tako je. Kako to sve se kod tebe dešava? Ne želim možda da pitam naslove, šta, žarovi, ali odaj nam tajnu tog tvog kreativnog čina, jer kažeš 24 sata, u stvari razmišljaš o tome, možda bi ovo bilo dobro, je li tako? Kako to izgleda? Što se tiče tog slušanja i gledanja i čitanja, to je opet praćenje. Da. Vraćam se na to konstantan rad na sebi. To je neophodno za svakog umetnika koji želi da se razvija i naravno da se pomera svakodnevno sa svoje pozicije. Ali ti malo razbiješ tu predrasudu, znaš, mi često pričamo o vama kao ljudima iz baletske probne sale, gde radite samo tako na pozicijama nekim.
Pa može se reći da je tako. Ima i toga. Klasičan balet zahteva jednu besprekornu disciplinu i neophodne su te vežbe koje se svakodnevno dešavaju. Potpuno je razumljivo da ljudi koji dovode do samog iscrpljivanja svakodnevno svoje telo, a zaista je tako, nije nikakav kliše, posle toga verovatno žele da se možda posvete više odmoru ili tako dalje. Možda je moj temperament takav da s obzirom da spavam 3-4 sata, imam više vremena za neke druge stvari, a to su naravno podeljeni rasporedi tokom dana, čitanje, gledanje šta rade drugi koreografi i naravno praćenje svetske plesne scene. Možeš da sebi priuštiš da imaš taj neki relativno objektivan sled stvari ili događaja, dakle Engleska, Amerika, Ruska škola, mislim, kako možeš sebe tu da informišeš dovoljno i da kažeš, aha, mislim da znam šta je sad. Nisam, što se toga tiče, objektivan da mogu da preciziram i da kažem šta je to što je možda, šta je to što je trend, što je sad, kvalitet, da, ili šta treba. Mislim, uvijek se kritički vraćam dva puta na nešto što mi je nejasnoća, zato što kada me nešto izazove da nešto ne shvatim ili ne prihvatam ili kada mi je nešto odbojno, uvijek se vratim dva ili tri puta da istražim šta je to što je izazvalo tu emociju u meni. To je nešto što mislim da je ispravan i pravi put kada se istražuje nešto. Imam priliku da, naravno, ostao sam povezan sa svojim kolegama sa kojima sam studirao, da imam priliv informacija šta se deže. Mi smo se sad svako vratili u svoju zemlju i nadam se, naravno, da ćemo se u skorije vreme ponovo okupiti u Beogradu i prezentovati beogradskoj publici šta je to što smo mi radili tokom Labana, odnosno gde smo napredovali i koliko smo se ostvarili kao koreograf. Savremena igra, dakle, to je nešto što tebe krasi trenutno, je li tako, kao koreografa? Znači, u tom delu ćeš se najviše baviti. Ja mislim da ću se u tom delu istraživati u narednom periodu. Klasičan balet pripada nacionalnom teatru i smatram da, ne mogu sada da stavim sebe u tu poziciju, ali smatram da je ta scena trenutno treba da bude podređena vrhunskim koreografima poput imena Vladimir Vasiljev i tako dalje, ali opet ne zaboraviti i naše ljude, odnosno naše umetnike koji su stvarili na toj sceni, a po to naravno smatram gospođu Lidiju Pilipenko, Vladimira Logunova i naravno ljude koji su ostvarili svoje predstave u Narodnom pozorištu. Evo, pre nego što pogledamo, ako postoji šansa, ja bih jako voljela barem još neki insert iz ona dva srpska baleta, što bi bilo jako dragoceno. Mislim da si stvarno time pokazao jedno poštovanje i prema našoj domaćem stvaralaštvu muzičkom, ali si među prvima u stvari, mislim da je to samo Hristić i Lidija Pilipenko uradili sa Darinkinim darom. Ja mislim da je tako, tačno. Zamisli. Tačno. Zamisli koliko smo čekali da neko se odluči na takav korak. Što se tiče balade o mesecu Lutalici, postoji videozapis u televiziji Beograd, koreografiju je radio gospodin Vladimir Logunov. Pogledat ćemo sve ono što je moguće, ja neću sada precizirati, pa se onda opet vraćamo na razgovor u studio koji želimo večeras da posvetimo svim onim novim, mladim tragačima, upravo generacijski vezanim za ono što priča sam Aleksandar Ilić.
generacijski, kada sam rekla, sigurna sam da si ti napravio dobar spoj. Ne možemo da kažemo da samo pričaš priču koja bi bila vezana za ono što tebe interesuje. Ti si veoma otvoren i prema svim generacijama u prazniku ljubavi, sigurna sam da su ti svi prilazili. I te kako emocije je za tebe važna. Međutim, ja bih iskoristila trenutak jer ne znam kako si komentarisao, pošto si sam rekao da kamera sad ima svoju koreografiju i tako dalje. Videli smo jedan fantastičan iskorak medijski Crnog labuda, znači Natalie Portman, jel tako, dobila je Oscara. Kako komentarišeš da su ljudi iz tako neke velike industrije prepoznali jednu klasičnu priču? Da jedan, naravno, stavimo na stranu industrializaciju i tako dalje. Ali to je vrlo specifično da je priča Labudovog jezera, Čajkovski, oživela na taj način. Razumeš šta hoću da ti upravo, priču? Naravno. Stvar je trenda i popularizacije. Sada, kada govorimo o jednoj tako velikoj produkciji kao što je taj film, očigledno je da ples, odnosno da igra dobija jedno novo mesto u sastavu, odnosno budućnosti našeg života. I to je ta neka neverbalna komunikacija ili komunikacija koja ne predstavlja ni jednu jezičku barijeru, zato što je ples nešto gde možete komunicirati na isti način kao i mi u Kini, a isto tako kao i ja sa kolegama u Londonu. Znači, tu ne postoji ta neka prepreka, postoji možda različitosti u stilovima gde mi možemo da se složimo i ne složimo međusobno, ali ta otvorenost koju vam umetnička igra pruža, mislim da je to put što su prepoznali naravno i vrhunski producenti koji su uradili jedan takav projekat. Mislim da se večnost tog zapleta. Tako je. I tako koji je vrlo interesantan. I eto to Labudovo jezero na neki način se uvek nekako vraća i regeneriše. Smo mi pre, pa mislim je skoro 20 godina, imali jednu revolucionarnu koreografiju Matthew Byrna, gde je on postavio Labudovo jezero sa muškim igračima koji dan danas fantastično i potpuno je neverovatno kako je eto, tumačenje jednog dela dobilo potpuno jednu novu sliku na jedan drugi način i opet naravno novu komunikaciju sa nekom drugom publikom. Pa evo, zato i kažem da je jako bitno to što se premošćuje, što se dodaje. Ja mislim da je ovo sve nadogradnja i poštovanje prema pređašnjim koreografima. Upravo tako. Ali nove generacije tek treba da osete. Ali naravno ti zadržavaš jedan standard, jedan nivo. Ne radi se o dodvoravanju, ne radi se o, tako, ne želiš ni da im puštaš samo rep ili ne znam koje su sada već žanrovi muzički, nego i preko nekih vrlo sofisticiranih načina dolaziš do te mlade publike. Mislim da je tu takođe bitan faktor način na koji ja radim sa svojim kolegama. Zašto je nama bila osnovni predmet kolaboracija, odnosno udruživanje naravno na studijama? Zato što je potrebno prihvatiti razmišljanja i drugih ljudi, drugih faktora na stvaranju jednog projekta. Ja uvek pružam, naravno, koliko god da sam se ja ostvario kao koreograf koga možda danas neko prepoznaje, zahvaljujući svojim kolegama koji su dobro prenosili moje ideje u dobroj komunikaciji sa njima. Uvek pružam svojim kolegama, koje su naravno u posljednjem baletu dosta mlađe od mene, pružam im prostor da oni nešto iskažu kroz naravno naše razgovore i kroz moje ideje, jer na taj način pretpostavljam da oni imaju možda neko drugo tumačenje i možda bolji način komunikacije sa samom publikom. Nešto drugo. Tvoje kolege, tu je Milan Rus, ili tako, hoćeš nekoga još da kažem, imaš stvarno sjajnu ekipu ljudi sa kojima povremeno isto komuniciraš, radiš, ti i dalje plešeš u Narodnom pozorištu, igraš, tako? Tako je, da, ja sam i dalje zaposlen, stalno sam igrač. Jeste ti, znači samo 4 sata spavaš i to je sasvim normalno da ćemo Aleksandra vidjeti i na sceni, u aktuelnim predstavama i bit će aktivan i dalje u svom nekom pripremanju step arta. Dakle, svi oni koji žele da pomognu mogu da šalje redakciji informacije. Upravo tako. To je važno. Važno je zato što je informator koji je otvoren, naravno, za sve saradnje sa našim kolegama koji mogu da doprinesu, naravno, kvalitetu same publikacije step art. Također bih pomenuo i gospođu Teodoru Sujić, koja je savjetnik step arta i koja zaista radi vrlo, da tako kažem, otvoreno s ljubavlju na uređenju svakog časopisa i prolazi precizno kroz svaki tekst.
kada bih se osvrnuo na, naravno, pominjanje kolega pored Milana Rusa, mislim da se sa njim najduže poznajemo, jer smo zajedno i krenuli u bazičko školovanje. Tu je veliki broj ljudi od mojih starijih kolega koje ja uvek uključujem u svoje projekte, isto tako i mlađih. Tu su, evo, mogu da pomenem samo neke koji su, recimo, bili u posljednjih, to su Ivana Kozomara, koja je asistirala na moja dva baleta, Lidija Pavlović, koja je asistirala na mom prvom baletu, gospođa Milica Bezmarević, koja je, mi je pružila šansu da zapravo odigra svoju posljednju igračku, da tako kažem, premijeru. Nije još uvijek u premijeri, u penziji, ali ovo je bila, da tako kažemo, njena posljednja igračka premijera i mislim da se sjajno ostvarila. Tu je mislim, velika paleta ljudi, bilo bi zaista smiješno da sada nabrajem, ali... Ja ću uvijek držati u pamćenju tvoju divnu generaciju kada si ti osvežio, dakle, tog legendarnog Miška, znaš ko to tamo peva, borili ste se, Saša Zurovac, je li tako? Staša Zurovac jeste koreograf i reditelj predstave. Mislim, ti je tu nešto iskrslo, je li tako? Tu si se dosta iskristalisao sa željom. Tako je. Što se tiče same uloge Miška, mislim da je ona obeležila moju igračku karijeru i ne bih nikad odstupao od toga. Ta ljubav prema toj ulozi i rad uopšte na toj predstavi je jedno nevjerovatno iskustvo u mojoj karijeri. Staša Zurovac je, da tako kažem, na neki način moj mentor sa kojim sam u kontaktu s vremena na vreme i sa kojim razmenjujem ideje, jer je on na neki način pokazatelj i usmerava me kada izgubim tu neku svoju nit gde sam ili to neko tlo. Drag mi je i uvek je spreman za razgovor putem telefona, a i uvek se naravno često vidimo kad gostuje u Beogradu. To je divno što si ostao u kontaktu sa Stašom, jer ja mislim da ti pripadaš toj jednoj priči. Ko zna kakva će tvoja nadogradnja tek njegovih. On je nama bio u tom trenutku stvarno veoma revolucionaran. Jeste. Tada u tom trenutku mislim da je Ko to tamo peva na neki način vratilo tu novu vrstu publike u Narodno pozorište, pokrenulo jednu, naravno, potpuno drugu. To je toliko bilo rizično. Sećaš bilo je, da, bilo je na granici da bude rizično, ali posle toga su se naravno otvorile i neke druge predstave kao što je Dolazak i Pietra Gale i Kilijana i Lajfuta. Mislim da je to bila jedna, da tako kažem, preteča. Kao umetnik, naravno, želeo bih da se osvrnem, kao što koreografski se uvek konsultujem sa Stašom Zurovcem, kao igrač, to je gospodin Konstantin Tešea koji me vodi kao moj pedagog, i to je jednostavno taj neki puzzle koji se slaže, veliki broj ljudi koji utiče naravno na formiranje moje ličnosti i sazrevanje, pretpostavljam, i kao koreografa u budućnosti. Tešea znamo svi, dobra duša. Stvarno, divan čovek, onako neumorno, evo, videli smo ga skoro i na probama sa Darijom Imanić. I stvarno, to je jedna predanost, uopšte nije lako. Ja ću samo, evo, pred kraj, pošto ćemo još neke inserte pustiti koliko možemo, ja ću vidjeti da bude nešto i različito. Svi pitaju da li je neprirodno toliko mučiti telo, znaš i sam, što se tiče klasičnog baleta. Savremena igra nekako deluje kao da nam date jedan drugi pristup. Šta klasična igra u sebi nosi toliko da bi žrtva stvarno morala biti tako velika? Perfekcija... Tako je, to, mislim, već smo ponudili da je to jedna konstantna disciplina tela, jer vi ne prestajete da disciplinujete svoje telo i posle tih vežbi od vašeg stava, od vašeg hoda i tako dalje. Ali mislim da je u današnje vreme gotovo nevjerovatno pričati o različitosti savremene igre klasičnog baleta. Danas je toliko to povezano da jedan bez drugog ne mogu, jer jednostavno se hrane međusobno disciplina koju vam daje klasičan balet kroz jedan težak fizički teatar koji, naravno, koji se izražava kroz savremenu igru, može jedino da prođe bez povreda, i kroz tu jednu vrstu vrhunskog izvođenja nemoguće bez klasičnog baleta. Opet, izvođenje klasičnog baleta bez tog savremene možda slobode na sceni i tog nekog drugog izraza je danas nevjerovatna. Tako da jednostavno ne mogu da odvojim te dve stvari ni danas, a mislim da je to gotovo neophodno. Neophodno da se podržavaju jedni i drugi. Tačno, to je neka vrsta, kako bismo rekli, spajanja različitih vidova, ali dolazi se stvarno do jednog fantastičnog kvaliteta.
da je taj jezik univerzalni, telesni, evo upravo i večeras, mi dok pričamo, nama telo stalno nešto, je li tako? Upravo tako, da. Sad neko bi rekao, zašto gestikulirate toliko? Zašto ljudi gestikuliraju? Pa, kada sam počeo da... Ruke nikako ne mogu. Kada sam počeo da istražujem neke reference za svoj magistarski rad o koreografiji, postoje navodi da ljudi zapravo već dok su začeti počinju da plešu, jer beba dok se nalazi u majčinom stomaku, ona već igra, a samim tim ja se nadam da ću kroz svoj sledeći projekat koji će biti recimo narednih godinu dana sa svojim izvođačima koji prelaze granice što se tiče godina nekog normalnog, da tako kažemo, staža igračkog, da će pokazati da je i tim godinama moguće prikazati, odnosno pokret, koreografiju i tako dalje. Znači, razbijaš starosnu granicu, je li tako? Da pokažeš da je govor tela bez obzira. Da je govor tela univerzalan i da igra pripada svima. Igra se dešava svuda, je li tako? U stvari, koreografija znači to neki naši pokreti, koji se kasnije, naravno, oformiraju u neku priču. Hoću da kažem zašto se toliko krećemo, zašto imamo potrebu da se mrdamo. Ponekad je neprijatno kada gledamo koncert ili nešto, uvek imamo potrebu da zaigramo. To je, kaže, to nije pristojno. A to je naša potreba. To je tako, to je tačno. Mi sada govorimo ovde o jednoj telesnoj koreografiji, ali i ovo sve što nas okružuje, jedna vrsta koreografije, smo mi već samim činom ovako kako sedimo. Što smo se zaokružili. Tako, iskoreografisali i ovaj prostor, a samim tim i napravili možda neko. I ovaj ram. I ovaj ram, da. Saša, evo za kraj, ja sam htela i tebi nešto da poklonim. Mladci, ne verujem da se sećaš gostovanja, baleta, Balica Majne. Dobro. Fražil. Dobro. To je nešto fantastično. Radujem se. To čuvam i za tebe i za gospođu Milicu Zajcev, koju pozdravljam sa ovog mesta. I ja je pozdravljam isto tako. Zato što želim uvek da se setimo početaka i svih dragih ljudi koji su pomogli, a Milica Zajcev, Milica Jovanović i svi ti divni ljudi koje znamo i koje ti poštuješ. Upravo tako. Odnegovan si i na Bitefu, ali vidim da je negovanje krenulo i sa Beogradskim festivalom igre. Tu je draga Aja. To su neodvojivi... To su, znači, tvoji neki putovi. Pa mislim da su to neodvojivi faktori našeg današnjice, odnosno sadašnjeg vremena, i ne treba bežati od svega toga. Koliko god da poštujemo i negujemo Bitev, treba poštovati i druge manifestacije koje se dešavaju i naravno svaku pojedinačnu inicijativu svakog od nas. Jer samo na taj način umetnička igra kod nas, a naravno i van naše granice, postaće vidljivija i prisutnija u našim svakodnevnim životima. Ja nisam večeras nabrojala i neke nagrade koje si ti dobio. Sigurna sam da ćemo u nekim od narednih emisija još o tome govoriti. Međutim, večeras sam htela da podelimo radost, dakle da taj svetski dan igre bude sa mladim ljudima, sa nekim koga stvarno vidim da će se svašta dešavati. Ja se zahvaljujem naravno na prostoru i čestitam svim svojim kolegama Svetski dan igre i naravno svim poštovaocima igre u našoj zemlji i želim da i dalje uživaju i prate kako Narodno pozorište, tako Bitev Dance kompaniju i sve naravno ostale scene koje nam pružaju predivne plesne predstave u Srbiji. A sada taj Fražil o kome govorim sve vreme i setimo se dakle tih divnih gostovanja i jako je lepo što se ta gostovanja ipak nastavljaju, iako znamo da vremena nisu lagana, ali deluje da najosetljiviji deo, dakle, umetničkog sveta, onaj krhki, ima najviše snage. Pa tako mora. Tako mora. Mnogo hvala. Ovo je bio razgovor sa Aleksandrom Sašom Ilićem. Moram priznati, uvek sam se radovala kada vidim da neko ima isti datum rođenja. Znači, u stvari imamo isti datum, 2. jun. Dakle, blizanci su večeras bili na sceni. Zašto da ne? Saša je naravno 77. godište i pred njime i tekako velika karijera. Doviđenja, Saša, vidimo se na sceni. Hvala, zahvaljujem se. A publici, naravno, srećni uskršnji praznici i bez obzira koliko ćete raditi ili ne raditi, uvek razmišljajte o tome šta vas čini srećnim i planirajte nešto u svom životu. Ne morate se baš toliko zaustavljati i čekati da vam se nešto dogodi. Doviđenja. O, Pessoa, vamos a cantar, vamos a ballar. Agora, quando estamos numa casa portuguesa, é uma casa pobre, mas lindíssima, mais alegre.
aqui canta tudo por aqui, cê toca aqui por é uma casa pobre, mas feliz. Uma, dois rosas no jardim, é uma casa portuguesa, com certeza. E com certeza, uma casa portuguesa. Uma casa portuguesa fique vai, como vinho sobre mesa. E se a porta uma pimenta batalgai, sienta-se a mesa com gente. Fique vai esta fraqueza, fique vai, que a pobre o cados mente. Uma alegria de pobreza está nesta grande riqueza de dar ficar contente. Quatro paredes caiadas, um cheirinho da decrim, um caixa, duas doaradas, duas roças no jardim, um São José dos azulejos, mais a sol da primavera, uma promessa de beijos, dois braços à minha espera. Uma casa portuguesa, com certeza. E com certeza, uma casa portuguesa. Uma casa portuguesa, com certeza. E com certeza, uma casa portuguesa. No conforto pobrezinho do meu lar, a fartura do carinho. Cortina da janela a luar, basta pouco, poucozinho. Basta pouco, poucozinho para alegrar uma existência singela. É suave o pau, é vinho, caldo verde, verdinho de janela, saizinho. Quatro paredes caiadas, um cheirinho de alecrim, um caixa, duas doaradas, duas roças no jardim, um São José dos azulejos, mais a sol da primavera, uma promessa de beijos, dois braços à minha espera. Uma casa portuguesa, com certeza. E com certeza, uma casa portuguesa. Uma casa portuguesa, com certeza. E com certeza, uma casa portuguesa.